Dobar dan i dobrodošli. Nažalost, ovaj treći sat započinjemo informacijom sa vanjske rampe. Noća su 3 sata i 45 minuta. Mladić SK, star 20 godina iz Niške banje, poginuo u saobraćajnom udesu u ulici Srpskih junaka na ulazu u Nišku banju kod banjske rampe. Kada je na njega, dok je menio gumu na automobilu, naletao automobil marke BMW kojim je upravljao DM 26 godina iz Niša. Kako saznajemo, nesrećni mladić je prišao čoveku koji je vozio Zastavu 101, kome je pukla guma, da mu pripomogne da zameni točak na automobilu. U tom trenutku, dok se saginjao, na njega je naleteo BMW koji je naišao ulicom Srpskih junaka i usmrtio ga na licu mesta. Takođe, iz hitne pomoći kažu da je i vozač BMW-a zadobio povredu glave, pa je prevezen u klinički centar, radi dalje diagnostike i lečenjima. U udesu je obavešteno više javno tužilaštvo, policija izvršila uviđaj i radi se na utvrđivanju svih okolnosti ove saobraćajne nesreće, između ostalog i po pitanju psihofizičke sposobnosti, alkohola i dalje. Inače, očekujemo danas opširne izveštaje o ovom događaju, ovo su prve informacije, a što se tiče saobraćaja, još jedan motociklista, u ulici Branka Miljković je povređen juče, i jedan biciklista u Knjaževačkoj ulici. Još jednom, savet na dodatni oprez u saobraćaju, naročito danas, sutra i prekosutra, ovih nekoliko dana, kada se očekuje rekordna temperatura u ovog leta. Temperatura od 34,5 danas i sutra će biti tako, do 36, a narednih dana i do 38 stepeni Celzijusovih i sve to tako do 14. avgusta. To je jedna stvar. Druga stvar, ovog jutra govorit ćemo detaljno o programu Nišvila, jer danas na velikoj sceni počinje muzički deo festivala, mada je on na neki način i počeo dešavanjima juče i prekjuče na River Stage-u na Nišavskom keju, u amfiteatru. Takođe, pozorišni program se završao, ali o tome mnogo više u nastavku emisije u našoj rubrici za Dobar dan. To je već godinama poznato da Nišvil iz godine u godinu pomera svoje granice. 25 godina u kontinuitetu i sećamo se kako je sve to startovalo iz Doma vojske, a eto danas od 2. avgusta imamo niz programa, festival festivala, moglo bi tako da se kaže, 11 predstava iz 7 država, raznorazni program, pozorišne predstave na mestima na kojima nismo imali priliku da ih gledamo, od Tvrđavskog mosta, amfiteatra, do duše bilo i Narodnom pozorištu, ono kada je bilo nevreme. Večera se završava festival na amfiteatru, Reči od kamena, Hleb teatar iz Srbije. Zatim, filmski festival je počeo sjajnom premijerom filmu o Pavarotiju, Striporama, biće izložbi, mnogo, mnogo dešavanja. Teško da sve to u narednih pola sata može da stane, ali s obzirom na to da je ona PR Nišvil festivala, naša Nišlika, glumica Saška Raš, misli da ćemo dobrim delom skrenuti pažnju i reći vam, još uvek nije kasno da kupite karti i budete deo ovog svetskog događaja. Saška, dobar dan. Dobar dan i tvojim gledaocima i tebi. Pa, nikad reći hvale za ovo naše blago koje se zove Nišvil. I nekako, već je krenula ta živa atmosfera, već su krenuli volonteri s onim akcijama, dobrovoljno davanje, već se taksisti hvale da je Niš drugačiji, lepši. Zaista. Već je dodeljena prva nagrada što se pozorišnog dela festivala tiče, to je predstava Ćerka, tako da večeras je i svečano zatvaranje tog dela programa. Kao što si rekao, i filmski program uveliko traje na ukupno 8 lokacije u gradu, od toga jedan drive-in movie, već Nišlijama dobro poznat. Ja sam ovih dana reklamirala kao jedan kuriozitet što se tiče i festivala i grada. U Srbiji ovakav jedan bioskop koga nema u regionu, da se kolima dolazi u bioskop. Kolima, to će biti na autopijaci, je li tako? Da, kao i svake godine. E, malo pre
ono, kad sam pomenuo vremensku prognozu, Saška je ovako podigla ruke, ali na neki način ide nam na ruku. Jer ide vrlo sigurno. Dobro pamtim onaj uragan, onu luju koja je poremetila jedno večer ja preprošle pamtim. Godine. Subota je bila Subota, u pitanju. Da. E, ove godine nemamo razloga nema da brinemo. Toga. I čini se bit će jako prijatnije, jer nego što je to uvek bilo je opuštenije godine. Kada je toplo, naravno i publici, a i izvođačima. U backstage-u je sve uređeno, tako da šatori su klimatizovani, izvođači imaju sve uslove da se osjećaju dobro i komforno, tako da nema razloga za brigu, eto, ni što se vremena tiče. I, ali dobro, ono, od 19 do 23 stepena noćna temperatura idealnije prosto ne može da bude. E, to je dobro. To je dobro. To je dobro. Konferencije za štampu su u 12, tako da to je to jedino malo možda nezgodnije i za pres, medije, a i za same izvođače, ali dobro sad šta je tu je, to je sve blizu u Nišu, na svu sreću. Jeste, tu je festivalski centar i dobro je da na konferencijama govore headlineri, odnosno zvezde večeri. Kako ne, i ne samo to, oni nakon pres konferencije i razgovora sa novinarima imaju svoje radionice. I ne znam, ali vredi pomenuti, osvrnuti se na taj događaj. Nišvili ide korak ispred svih i to je jedna humanitarna priča i priča gde, kada je reč o kulturi, ne postoje granice, ne postoje ograničenje, pa smo imali neobičan koncert u kazneno-popravnom zavodu, pa smo imali koncert u gerontološkom centru, a sad ste se dosetili i napravili koncert u specijalnoj psihijatrijskoj bolnici u Gornjoj Toponici. Juče je održan u 18 časova, izuzetno uspešan. Ivan Blagojević mi je poslao snimak, tako da sam i ja imala prilike da vidim, iako nisam mogla da idem, imala sam obaveze doček gostiju ovde u tvrđavi. Naime, bila je generalna proba ovog velikog spektakla, 5 big bendova i trebalo je dočekati te ljude i neko ipak da ispred festivala bude tu i dočekuje goste. Tako da smo paralelno imali... Bilo je i štićenika, ali bilo i publike i odabrali se sjajan ambijent na terasi vile ispred Đorđa Karađorđevića. Veša Kior Šiori, Jut Jazz Orkestr. Tako je, bravo. Tako je. I ono što je interesantno, da je ovo jedna priča i sa, ajde kažemo, istorijskom težinom, na neki način. Skrenula se pažnja na nešto o čemu se priča posljednje godine u filmovima, serijama i tako dalje. Lepo je to što ste organizovali tu koncert, a lepo će biti i ono što će se večeras dešavati. Ajde da krenemo od glavne pozornice. Mada je tako bogat program. Da, nećemo stići sve sigurno. Ne s pravom u senci je, na primjer, Vlatko Stefanovski trio, pa sam čuo dolazi Marcello. Da. Je li tako? Da. I to su zvučali imena sa naših prostora, ali nekako našu pažnju zaokupljaju ova svetska imena. Ajmo da krenemo redom, pa dokle stignemo, Saška. Pa može. I onako svakog dana imamo tu kroniku festivala, tako da ćemo gledati se redom. Biti informisani, tako je. Hvala vam u to ime. Jeus Jazz Band, to je naš domaći band koji ove godine po tradiciji otvara festival. Dakle, nastupa prvi. Iza njega odmah, kao što sam već najavila, 5 big bandova. Znači, big band iz Niša, naš domaći, big band iz Blagojevgrada, koga smo već imali prilike da ugostimo ovde u Nišu, ako se sećaš, pre par godina. Zatim, big band iz Čakovca, Hrvatska, iz Buenos Airesa i big band Sanity, sastavljen od mladih muzičara iz Sarajeva, Niša i Tirane, kao što mu samo ime kaže Sanity. Njih smo imali prilike da čujemo i prošle godine. Tako da, oni će svi zajedno nastupiti u isto vreme na obe bine, znači i Earth and Sky, a kao specijalni gost je naš ovogodišnji dobitnik nagrade za životno delo Lazar Lari Vučković iz San Franciska, odnosno on je sa poreklom sa ovih prostora, ali je jako rano emigrirao u Ameriku i tamo je ostvario veliku i lepu karijeru. Juče mu je u gradskoj kući uručena nagrada za životno delo. Tako je, da. Kako vi pronalazite ljude, zaista? Svaka vam čast. Fantastičan lik. Juče sam se svo vreme družila sa njime, smo čekali, naime, generalna proba je kasnila zbog upravo tih tehničkih mogućnosti, neophodnosti, potrebno je bilo smestiti 100 muzičara na dve scene i provela sam večer sa njim, izuzetno prijatna i fina osoba, jako je divan. Da li si znao podatak da u San Francisku postoji dan
8. decembar, to je rođendan Lari Vučkovića koji je proglašen danom Lari Vučkovića, Jazz Day. Da li je moguće? Njemu u počast, da. Ma nisam. Da, da, da. Lazaru Lari Vučković posjećen... Da, našem čoveku je. I šta on priča o tome? Kako to izgleda? On je jako skroman. On je jako izuzetno skroman i fin i predivna jedna osoba. On je svirao sa najvećim svetskim imenima. On je imao prilike da sluša Milesa Davisa i John Coltrane uživo. Svirao je sa Dizzy Gillespie, sa Wes Montgomeryjem, sa svim velikanima džeza iz onog doba, dakle, doba bebopa i hardbopa. Dakle, na vreme je stigao u Ameriku da upozna sve te ljude i tako da... I učeći Saška pravac iz Fran Franciska u Niš. Da. Svaka čast. I sad predlažem, mi smo juče bili na toj dodeli nagradu, na prijemu u gradskoj kući, pa predlažem da... I vidimo prilog kako je to izgledalo, pa se vraćamo vrlo brzo, kad smo već kod Larije Vučkovića. Može? Da. Nije, nažalost, trenutno spreman taj prilog, ali bit će spreman. Pa dobro, tokom dana imamo emisiju, pa ćemo da pustimo. Idemo dalje. Dakle, posle Big Bandova... Posle Big Bandova na scenu izlazi Lydian Sound Orkestra takođe, odranije poznat niškoj publici, oni su već bili naši gosti, ali ovoga puta nastupaju sa David Marem, jednim izuzetnim saksofonistom iz Amerike, dobitnikom Grammy nagrade. On je jako poznat i sarađivao je sa mnogim poznatim i svetskim velikanima, ne samo džeza, već i pop muzike i dance muzike, funk, soul. Tako da, eto, to je izuzetna čast njega ugostiti u Nišu i baš je lepo da on ovaj put nastupa sa Lydian Sound Orkestra koji važi za jedan od najboljih trenutno u Evropi, recimo. To je na glavnoj sceni, je li tako? Sve pričamo o, da, o main stage-u. Veče zatvara Masio Parker. E, tu ćemo malo da zastanemo, pa ćemo Masio Parkeru nešto kasnije. Kajmo, kolege kažu da je spreman prilog. Ajde vidimo, ispoštujemo Lazara Vučkovića, Larija. Dan pred početak glavnog programa na jubilarnom Nišvilu, tradicionalna svečanost u gradskoj kući povodom dodele nagrade za životno delo. Ove godine nagrada je otišla u ruke jednog od najuspešnijih džez muzičara poreklom sa ovih prostora, Larija Vučkovića. Kaže da je imao sreću da nastupa sa velikim imenima i da je čast kada zemlju u kojoj se rodio dodeli ovakvo priznanje. Kad sam ja došao u Ameriku, San Francisco je imao oko 30 mesta, pa to je neverovatno. Sada u stvari nema ni jedan official jazz club, kao što je pre bilo. Tako je. Zato zahvaljujem gospodinu Blagojeviću koji daje energiju da dovede velike ljude ovde. Ovo je za moje mišljenje najbolji autentični festival u Srbiji, Nišvil. Hvala velika. Lari Vučković tokom karijere, koja traje punih 6 decenija, nastupao je i snimao sa mnogim velikim, danas legendarnim džez muzičarima, a pod svojim imenom izdao je na desetine albuma. Prosto je biografija toliko obimna, diskografija takođe, da ja ne mogu sve baš da pobrojim, ali hoću da kažem da je on prvi umetnik koji se odazvao našem apelu prošle godine da pomogne osnivanje Nišvil džez muzeja. I poslao je svoje prve ploče objavljene u Americi i one sada stoje u vitrini pored njegove slike u našem skromnom muzeju, moram reći. Nišvil je brend grada Niša. Manifestacija koja promoviše kvalitetnu muziku, koja pre svega kod mladih ljudi podstiče ljubav prema kulturi i umetnosti, koja afirmiše prave vrednosti neophodne za razvoj jednog zrelog i odgovornog društva. Zbog svega navedenog, mislim da je velika čast naći se u društvu onih koji su do sada dobili nagradu za životno delo Nišvil Jazz Festivala. Nišvil Jazz Festival ove godine slavi jubilej, četvrt veka postojanja. Počeo je Nišvil Jazz Teatrom, a glavni program na kom nastupaju velika jazz imena počinje 8. avgusta. Eh, tako, svaka čast, Lari Vučković. Dobro priča srpski, to me izneradilo. Da. 60 godina, je li tako?
U San Francisco. Više. Svaka čast. E, stali smo kod Masio Parkera iz Amerike, takođe jedan proslavljeni saksofonista, poznat po tome što je godinama, možda više od dve decenije, pratio čuvenog Jamesa Browna. Ja sam imala prilike da gledam koncert Jamesa Browna u Beogradu, tamo negde ranih 90-ih, ali tada nisam znala za Masio Parkera, nažalost. Bila sam mala, slušala si ga, sluše, ali sam odslušala. Hajde gledalci da čuju malo, da se upoznaju. Kako to svira Masio Parker, pa sada u našem kafeu, u našoj hronici, a večeras na otvorenoj sceni na glavnom stejdžu. Sjajno, kažemo, saksofonisti i pevači, odlično zvuči. Možemo ovako nešto i večeras da očekujemo? Naravno, kako ne, bit će ovo sjajna završnica ove večeri u funk i soul fazonu za, eto, ljubitelje funka i soula. Čovek koji je sarađivao, pored pomenutog Jamesa Browna, i sa Ray Charlesom, sa Princom, sa Keith Richardsom, Parliament Funkadelic, Red Hot Chili Peppers. Da li je moguće to što čujemo? Sarađivao je sa, da. Sa najvećim imenima naše muzike, Red Hot Chili Peppers. Na primjer, da. Daće Bog da ih vidimo posle, kad u Inđiji su bili predno 15 godina, daće Bog da na Nišvilu da ih vidimo. Daće Bog, da, pa trudit ćemo se. E da, i da bude bez kiše, jer tad je bio potop u Inđiji na koncertu. Ja mislim da se sećam, da. E da, hajmo da pomenemo i druge stage-eve, ne znam da li imaš program, open stage, air stage, welcome stage, mislim, zaista i za one koji nemaju za glavnu pozornicu, propusnicu, odnosno propusnicu, kartu. A karte je bilo ovih dana zaista popularnim cenom. Ja sam čuo komplet karata svega 1750 dinara. Ne znam da li još uvek ima takvi... Ne, to su dvodnevne karte o kojima ti pričaš, a komplet karata koštao je 3700. 3000. Pa bilo je tokom, u prednišvilu, bilo je... U predprodaji, tako. U predprodaji je bilo. Da, bilo je u predprodaji. Karte se prodaju još od nove godine. Da, od nove godine. Po smešnim cenama, tako da tada... Joj, ajde, ne znamo dakle da krenemo. Da pređemo na petak. A ne, petak ćemo posle samo da kažemo šta se danas i na ostalim binama dešava. Bogat program na još mnogo, mnogo pozornica. Ko će to... Hip-hop scenu da pomenemo. Hip-hop scena je naš ovogodišnji novitet. Eto, rešili smo da malo privučemo i taj mlađi deo publike i slušalce te vrste muzike. S obzirom na to da taj hip-hop, odnosno takozvani crossover, se već, kao što mu samo ime kaže, ukršta sa mnogim drugim muzičkim pravcima, pa tako i sa džezom. Sve više sa džezom. I eto, kao predstavnici hip-hopa imaćemo prilike, kao predstavnike hip-hopa imaćemo prilike da vidimo čuvenog Erika Bobo, recimo, on je veliko ime, bubnjar i perkusionista grupe Cypress Hill. I kao što si već pomenuo, naše domaće Boje Repa, Braniće Marcello sa svojim Napet kvintetom, zatim Ajsni Grutin i Timbe. Ajsni Grutin i da. E, samo da kažemo, u nedelju je Marcello, evo glavan program, u nedelju je Marcello sa Napet kvintetom, pa onda, a Stereo Banana je u subotu. Da. Zatvaraju program na hip-hop scenu. Tu je i TBF grupa iz Splita. A Ajsni Grutin je večeras. Ajsni Grutin je večeras, drugi na programu. Posle njega ide DJ Bobo. Da, nastupa neposredno pred, eto da kažemo, glavnom zvezdom ovogodišnjeg festivala hip-hop. Imaćemo program i na Youth Stage-u, muzej. Youth Stage. Da, Youth Stage je sad smešten tu odmah na ulazu levo u tvrđavu, ispred muzeja. Da. I tu su srpske grupe. I za hip-hop stage je važno da kažemo da se on nalazi na Midnight Jazz Dance stage-u, koji startuje tek od ponoći, tako da pre toga, pre programa DJ-eva, bit će hip-hop. E da, inače, Midnight Stage je jedan od poslednjih godina najpopularnijih i najmasovnijih, kako isključeno. Neverovatno, eto, kako je to bio. To je čudo jedno. I dobra atmosfera, stvarno dobra atmosfera. Ja sam prošle godine malo te ne osvanuo
Petak je bio na Midnight Stage-u. Nekako mi je bilo lepo da gledam one mlade ljude. Pa ja ne mogu da se pohvalim da sam bila toliko dugo. U onom mraku sam se ja uklopio i bilo je zabavno. Ja nisam mogu da izdržim toliko dugo. Ja sam, s obzirom na to da imam obavez ovde na glavnom stage-u, već od 8 sati tu, i tako da je meni to bilo mnogo da ostane do 5 ujutru. Ili čitava atmosfera, Saška, čitava atmosfera u Srbiji je zaista fantastična. Ima tu svih oblika džeza, sve vrste muzike i džezirane. Ima i etno muzike, i romske muzike, i muzike Balkana. Muzike Balkana. A evo konkretno Lari Vučković u svojim kompozicijama obavezno ubacuje balkanske motive. To je recimo kuriozitet za njega. Čak i romske detalje neke, ne znam. Dobro, ima i latino tu elemenata, ali mahom se oslanja na balkanske ove ovdašnje. I dobro je što ste za večeras zatvaranje pozorišne scene pomerili za 19 sati, taman da kad se završi predstava Reči od kamena, Hleb teatra, da možemo do tvrđave. E, ajmo sad glavna pozornica, Petak, imamo Zvezdu večer, još ćemo od nje da krenemo, ili idemo hronološki, ajde, Petak. Možemo i od nje da krenemo. Za tebe je Zvezda večeri Malina moje, a za mene je Zvezda večeri Kristijan Skot. Tako da svako će imati svoju zvezdu u petak uveče, na svu sreću da ima za svakoga ponešto. Vidiš kako se to sve namesti. Malina moje, levoruka američka gitaristkinja, izuzetno interesantna ličnost i glumica i model i borac za ljudska prava. Dakle, jedna svestrana umetnica. Vrlo atraktivna. Vrlo atraktivnog izgleda, što će niška publika imati prilike i sama da se uveri. Kritičari je proglašavaju jednom od 10 najboljih gitaristkinja svih vremena. Eto, sad ćemo imati prilike. Ajmo da čujemo malo, pa se vraćamo u program. Vraćamo na petak. E, može. Zaista fantastično. Evo će biti šlag na ovu tortu na početku vikenda. Dakle, zatvara program. Samo da proverimo da li zatvara. Ne, nije. Ali tu je pred, u drugoj polovini večeri. I ajmo samo kratko petak pa ćemo da presječemo ovo naše gostovanje reklamama jer imamo obaveze. Kristijan Skot je zvezda, ja mislim, večeri, izuzetno trenutno poznat u svetu, predstavnika mlađe generacije, džez muzičara. Inače, kritičari ga proglašavaju i nasljednikom Milesa Davisa, recimo. On po tome što uvodi inovacije u džez, pošto je slobodan u improvizacijama, uveo je, recimo, takozvani stretch music style, stil koji uvodi neke nove, odnosno stretch, razvlači neke dosadašnje poznate melodijske i harmonijske konvencije u džezu, recimo. Tako da, eto, ovo je baš lepa jedna prilika da vidimo i počujemo i njega pre nego što postane stvarno toliko poznat i skup, da onda ne može da postane nedostupan nama, eto. Idemo kratko na reklame, pa se vrlo brzo vraćamo. Još mnogo stvari, teško da možemo sva imena da pobrojimo, ali jednostavno na internet stranici ili jednostavno ukucate Nišvil Jazz Festival 2019. Imate sve ono crno na belo, pa možete da birate. U stvari, faktor iznenađenja uvek onako prija, znate šta se dešava na glavnoj bini, na glavnoj sceni, a onda istražujete malo umeđu vremenu. U ostalo imamo narukvice, pa možemo uđemo, izađemo, se slobodno krećemo. Jedna velika slobodna zona, Nišvil slobodna zona, zove se tvrđava. Reklame, vraćamo se vrlo brzo. Pokušat ćemo sada da stavimo sve ono u subotu što nas očekuje, drugi dan vikenda, zaista bogat program, tu je Saška Rašić pa će o glavnim zvezdama da govori. Pa evo, u subotu na Open Stage-u, zanimljivo, ono, sa naših ex-jug prostora, zašto Kafka, onda Sunday Stories, Bosna i Hercegovina, Sašo Popovski trio, to je na Open Stage-u, Air Stage, subota, Kenny nije mrtav, Soul Streams i... Gospodin Pinokio iz Niša. Evo, ponovo, čuo sam se sa njima i tako da su spremni da zapraše opasno na Air Stage-u. I to je jako dobro da imamo i domaće niški izvođače. Kako ne, svake godine. Svake godine. I da ima dosta seksiju prostora i za svaki ukus po nešto. E, odmah kad govorimo o našim niškim, subota, Zvezda večeri, poslednji na Hip Hop Stage-u nastupaju nešto pre ponoći. A ponovo Niški, odmah posle Hip Hop Stage-a kreće Midnight Stage, u subotu otvara program
DJ Funky Junkie. Gavra. Gavra. U subotu da vidimo ispred muzeja, takođe imamo goste iz Albanije, Srbije, Italije. Opa, zanimljivo, iz čitavog prostora i uspemo da ujedinimo Balkan u tih 10 dana Nišvila. Da, sreća. A onda subota, najduži spisak ovde. Subota je i najšareniji što se tiče muzičkih žanrova. Zvezda večera je svakako Sean Cooty sa svojim sastavom Egypt 80, sastav koji je pratio sve vremeno i njegovog oca, inače rodonačelnika Afrobita, tako da ćemo eto, te vrele afričke ritmove imati prilike da čujemo i ovu večer u jednoj lepoj velikoj završnici. Pre toga binu će zagrejati Ferenc Nemeth Freedom Trio. Ferenc Nemeth je jedan izuzetno poznati iz poslednjih godina bubnjar sa ovih prostora, tačnije iz Mađarske, nama susedne. Ja sam imala prilike da ga vidim, čujem i upoznam na Beogradskom jazz festivalu, recimo. On je tamo gostovao sa svojim bendom. Ovaj put u jednom internacionalnom triju sa, naravno, glavnom zvezdom Chris Potterom, još jednim saksofonistom iz Amerike, koga isto posebno ne treba najavljivati za džez, pravi onaj klasičan džez, sladokusce, bit će ovo stvarno izuzetna čast i zadovoljstvo ovaj koncert. Treći u triju je Gilad Hekselman iz Izraela, jedan mladi gitarista sa već lepom karijerom u Americi. Tako da, eto, ovo će im biti jedan od prvih nastupa u ovom sastavu u Nišu. Tako da, eto, ovo je za, kao što sam rekla, prave džez sladokusce. Da, i to će trajati otprilike 35 do 45 minuta, ali tako, nastup? 45 minuta, 50 najviše, dva je po koncertu. Isto veče, Jamal Thomas Band, jedan takođe proslavljeni američki bubnjar i perkusionista. R&B muzika je u pitanju. On je sarađivao sa najvećim R&B svetskim imenima, tako da eto, i ta vrsta muzike u kombinaciji naravno sa džezom. Inače je Jamal Thomas sarađivao i sa Massiem Parkerom, koji je naš gost prve večeri. Ne znam da li će Massie ostati i da li će se oni sresti moguće, ali su eto, oni bili saradnici i poznaju se odlično. Isto veče, tango jazz kvartet iz Argentine. Već smo imali prilike na festivalu prethodnih godina da čujemo ovu kombinaciju tango i jazz. Tako da, evo, i ove godine ritmovi Argentine u Nišu. Sjajno. Slušam se ovo, Saška, i želim dobrom broju populacije ovde, ne samo u Nišu. Da ne propusti ovo. Da kažem jednu stvar, ne postoje samo oni pop, folk, rock, turbo, folk bendovi, ono čime smo uglavnom zasipani i neću da upotrebno reći zatrovani na ovim našim prostorima. To jeste najpopularnija muzika. Recimo da postoje grupe, postoje imena, postoje muzika koja se sluša u svetu, koja je jako popularna, koju valja upoznati, čuti nešto drugačiji zvuk. Evo sad su drugačiji zvuk od autotuna i od svega ovog što sam pobrojao. Dakle, hvala Nišvilu što nas posvetljuje, a možemo i tako da kažemo, dobar broj populacije. I zaista ljudi kad odu na Nišvilu kaže, a gde su svi ovi ljudi bili, kako da čujemo? Pa da, zahvaljujući ovim flyerima posle kod kuće, googlamo, pretražujemo na YouTube-u i preslušavamo muziku, imamo da postoji neka muzika izvan onog što nam se sa nacionalnih medija uporno servira i čime nas čime nas zabavljaju. Ja verujem da je, zahvaljujući Nišvilu, koji to traje već 25 godina, odgajane su generacije na ovim stilovima muzičkim, tako da već je dobro izgrađen ukus i niške publike, a to imamo prilike da vidimo i na ovom youth stage-u i pratećim programima, jer tu imamo prilike da vidimo te nove mlade bendove koji su odgajani na Nišvilu, koji su posećivali te radionice, imali prilike da rade i uče od velikih majstora. Tako da, rezultati se već pokazuju. Da. Sigurno. E, sjajno. I dolazimo do nedelje. Ajde, pa imam par pitanja ovako. Izvoli. Za Nišvilu. U nedelju ćemo prvo da prokomentarišemo sastavu. Takođe, bogat program. Je li tako? Kao što i Dolikuje za zatvaranje. Da, potrajaće to.
I imamo i Zvezdu večeri, dve zvezde, ali ipak ste se odlučili da ovaj Bob Geldof ne zatvori festival, nego Vlatko Stefanovski, to je zanimljivo. Pa zanimljivo je zato što je praksa i tradicija da uvek neko sa ovih prostora zatvara. A, da, beše. Da počinje i zatvara. Najde je zatvorio, ne mogu se setim, pre dve godine. Da, tako. Uvek. Da, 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 i to čak Ivan gleda da to budu ovaj, baš i sastavi iz Niša. Jayus Jazz Band je iz Niša, recimo. On ove godine otvara. E, ajmo da krenemo. Zatvorit će Vlatko Stefanovski. Najveća zvezda, medijska zvezda je svakako Bob Geldof, čovjek koga ne moram posebno da najavljujem. Iz Irske dolazi sa svojim bendom Ne bom tam rec. Oni više ne postoje. To je bio punk band svojevremeno. Ga je i proslavio upravo taj band, ali sada ovaj put dolazi sa irskim bendom i sa irskom narodnom muzikom. Nešto će biti poput naših ortodoks kelca u tom. Na što se mi jako primamo. Ali samo pojava Boba Geldofa u Nišu bit će zanimljiva da nam po ko zna koji put kaže kako mu je pošlo za rukom da 86. godine okupi svetsku muzičku elitu. Da, zaista. Dva koncerta veše. Boston, Filadelfija, tri. Boston, Filadelfija i Wembley. I Wembley. Da. Da, to je zaista bilo neverovatno za ono vreme. I ali sad 150 miliona funti je prikupljeno. Neverovatno pomoć. Neverovatne cifre. Ja se sećam sadašnje generacije, one naše generacije, tog dana kada se održavao taj koncert, svi mi smo bili pored TV ekrana gledali. Da. Ja se sećam u komšilu koju je bila svadba i onda se pojavimo na toj svadbi i onda odemo grupno da gledamo, čekali smo Madonna, sa mladom Queen, i to sve. I grupno, kao klinci da prati u muziku. I sad naravno poredimo ono vreme gde smo mi tada bili, sad gde su ove generacije, možda ne razumemo to vreme, ali sećam se kao da je juče bilo sa svadbe u komšiluku, yes. Veritbe šta je bilo, mi pravac kući pored TV-a da gledamo da. Direktne prenose. To je To je stvarno bilo neverovatno za ono vreme u doba pre interneta i kada je postojalo u Srbiji, recimo, odnosno tada još u Jugoslaviji, samo tri kanala ili dva, da jedan takav program traje 16 sati i da bude prenosa. I da organizuje sve to čovjek u ono vreme kad nije bilo internet. Da, to je neverovatno. I tu će biti zanimljivo i razgovor na tu temu. Da, verovatno će biti dosta pitanja i na tu temu. Tako da, dobro, ajmo i ostale, pomenemo. Kenny Werner kvartet, jedan All Stars jazz band. Eto, još jedan koncert i u nedelju za ljubitelje džeza, pravog hard bapa. Kenny Werner, čovek, pijanista koji je poznat po tome što je dugo godina, tačnije 17 godina, pratio džez usnog harmonikaša Toots Thielemansa, recimo. Njegova saradnja sa Jolovanom traje već preko 4 decenije. On predvodi ovaj kvartet. Pored za saksofonom, odnosno saksofonista je Dave Liebman, takođe proslavljeno jedno džez ime koga ne moram posebno najavljivati. Njegova diskografija je recimo izuzetno bogata, svirao je preko 150 albuma pod svojim imenom, još toliko kao gostujući član, čovek koga ne moram posebno najavljivati. I jedna od najvećih džez zvezda što se tiče ovogodišnjeg festivala je svakako Peter Erskine, dvostruki dobitnik Grammy nagrade za bubnjevima. Eto, jedno izuzetno veliko svetsko ime. Tako da ja lično jedva čekam ovaj koncert. Johannes Weidenmiller, eto, jedno mlado ime za kontrabasom. Nemac koji ostvaruje lepu karijeru u Americi i sve češće se pojavljuje njegovo ime. Sjajno. E sad ćemo samo da kažemo za sve one koji još uvijek nisu kupili komplet karata ili karte, moćete, dakle, glavnom ulicom utvrđaju, vidjet ćete već, sve je transparentno. Kao pčelice zuje volonteri, sve na jedno mesto, dobijete narukvicu sa kojom ulazite, izlazite, u toj slobodnoj zoni se krećete. Bogat program, ne znam da li će biti neke hrane, piće, prezentacije kao prošle godine što je bilo. Uvek ima, da, znači, kako biće, ne, ima. Biće i girosa i prošle godine bilo belmuža, ne znam da li će ove godine da bude belmuža. Da, verovatno će biti, ali zašto ne. Ali biće i klope i pića i meni se jako dopada ona slika kada vidi mladi ljudi da posedaju na travu.
i onako u krug, u pauzi između nekog koncerta. I pitam se, znajući vrlo dobro, da i organizovati jednu priredbu, jednu manifestaciju, jednu jedinu manifestaciju treba mnogo ljudi, treba mnogo angažovanje. Kako vi uspevate da na 50, 100, koliko pozornica imate, sve to organizujete u samo nedelju dana, sa stereo ramu nismo pomenuli, pa onda biće umetnici prisutni na svoj izložbi, art, likovna kolonija, znači mnogo, mnogo toga se dešava. Takođe imaćemo i filmove o ekologiji, o očuvanju životne sredine, mnogo sadržaja, kako vi to organizujete? Pa, to je prosto neverovatno. To je, zahvaljujući tome što pripreme ne traju nedelju dana, ni mesec dana, nego godinu dana unazad. Dakle, pripreme za naredni festival počinju poslednjeg dana, odnosno nakon završetka sadašnjeg festivala. Znači, nećete po srpske prase da gojite pred Božić? Ne. Što mi radimo redovno, organizujući sve? Ne, ovo je izraslo u ozbiljnu organizaciju i manifestaciju, ja se nadam. Pa, pre dve godine smo dobili priznanje i od britanskog časopisa Guardian, koji nas je uvrstio u 10 najboljih jazz festivala u Evropi. Tako da, eto, stižu polako priznanja iz sveta, a i iz zemlje, kako ne. Tako da, zahvaljujući dobroj organizaciji i moram da pomenem volontere, stvarno njih 300 je tu i stvarno su vredni i radni kao pčelice, što ti kažeš, zuje i pomažu i utrčavaju, nose, prenose stolice, pomeraju, donose vode, sve što treba rade. I strogo se pridržavaju pravila Nišvila. Ja moram da kažem, bio sam prijatno oduševljen, prijatno iznenađen. U početku mi je bilo neprijatno, kasnije sam rekao, ala vera. Ja i moj prijatelj imali smo različite narukvice. Nismo mogli da uđemo na istom ulazu, ni na jedno, ni na drugo mesto. E, onda smo se morali se razdvojimo da bi se našli na sceni. I svaka čast dosledni. Mora tako. I to jako, jako ljubazno. Jer 5000 ljudi na veče treba da prođe kroz te male ulaze. I zaista bez stroge organizacije. Molim vas, izvinite, ali tako je, pa naći ćete se sve to, mi zaista ne možemo, moramo da se pridržavamo pravila. E, to se meni sviđa, principijalno. I okej. E, dobro, da pomenemo Majdan, to je jedan niški bend odličan. Kako ne, znam Majdan. Znaš, to su naši drugari, mladi, sjajni momci, sjajno sviraju. E, oni su na open stage-u u nedelju. Eto, njih da ne propustim, sad sam slučajno video. I to funkcioniše, vreme će vas poslušati, kakva je situacija u gradu po pitanju hotela? Znam da je to ranije bio problem, sada... Sve je bukirano, svi izvođači će biti smešteni, a što se posete tiče i publike, pa oni moraju na vreme da nekoliko dana ranije potraže smeštaj, jer to već kapaciteti već ponestaju. Da. Dobro, ostaje nam samo da napravimo jedan veliki kamp na gradskom polju. Da. Za neko buduće vreme. Bilo je reči već o tome. Je bila reči? Ne, pominjali su kao predlog. E sad, da li će se to realizovati, vidjet ćemo. S obzirom na to da vi sve radite temeljno, onako, dok ne, iz svih uglova ne sagledate ideju, ne preduzimate, ali ja verujem, za 5 godina imat ćemo veliki kamp na gradskom polju. Vrlo moguće. I tu novu slobodu zonu. Dobro. Saška, vreme isteklo. Hvala za gostovanje. Hvala tebi. Biće prilike da se vidimo na preskonferenciji, a mi svakog dana pričamo o tome, najavljamo događaje i po svim onako scenama detaljno izveštavamo. Ostani u studiju, ide Špica, a posle Špice uposliću te nešto za kratko. E, tako, ostalo je još malo vremena tamo da kažemo, da vidimo, u stvari imamo dve stvari, moramo brzi da budemo. Prvo ćemo da izvučemo jednu nagradu. Ajmo, tap, da vidimo kome ide ranac robne marke Play. Robna marka Play. Opa, bravo, bravo. Kristijan Azemović, on ima 7 godina, rođen 5. februara 2012. godine, volim kada dete dobije nagradu, svaka čast. Dakle, Kristijane, imaš ranac robne marke Play, sledi brzo priča ovoj robnoj marci hieroglifu, a onda spremite se, sledeći poziv, 25 litara poludisperzije. I za kraj poklon za vas, 415-0703, 415-0703, ajmo da vidimo ko dobija 25
litara poludisperzije Cool Pol, najbolje na jugu Srbije, ali nije to jedino najbolje što nam stiže iz Nijanse Building Centar. Mnogo toga i na akciji, na popustima i šta da vam kažem, i rasveta, i laminat, i kupatilski namešta, i tuš kabine, i džakuzi, a boje, lakovi, to je alati takođe, PVC stolarija, zidna dekorativa, premazi, sve na jednom mestu u Nijanse Building Centru. Tamo ćete podići ovu nagradu, a nagradu dobija ko? Halo? Dobar dan. Dobar dan. Bratislav Mladenović. Bratislave, hvala što nas gledate, što ste se javili. Neka je srećno krećenje, Bratislav. Hvala vam puno, baš mi treba. Odlično, prijatelj dan vam želimo, podižete sutra ili naredne nedelje u Nijanse Building Centru, a sada, ono, da vidimo taj Building Centar. Hvala na pažnji, dragi prijatelji, to je bilo sve za danas. Želim vam prijatan dan.